Iz grada u Bosni i Hercegovini, Zenice u pitanju, dolazi 32-godišnji Emil Infetić. Završio je medicinsku školu, oženjen je, ima sina, voli da peva. Tu su njegova dva prijatelja koja navijaju za njega. Evo oči otvaram, sa čašom razgovaram, dok polako padam, još se tebi nadam, ime ti izgovaram. Osmeh sam ti prodao i po vatri hodao, dvoseka bio, od drugih te krio, šta sam više mogao. Sebe kazni, sliku našu uzmem, suzama je krasi. Neka, neka boli ova suza sedna, a lakše mi bude. Kad mi dobro krene, ja sam sebe kazni, sliku našu uzmem, suzama je krasi. Sedna, a lakše mi bude kad znam da si srećna. Dva da, dva ne. Tri da, dva ne. Tri da, tri ne. Idemo dalje. Mene ništa ne vadi. Može nas izvadi. Može nas ovo izvadi. Evo imamo i radio stanicu, pozvali na skalu. Ceo živo živi na slobodi, a u bekstvu sam. Palim, gasim telefone, vrata zatvaram. Noću se i od braka krijem, pa se nađem sam. A kad se nađem, svi me nađu. Kamo sreće da se sedi, a ne dešava. Mene ništa ne vadi, svi mi kažu, ajde dečko, uzmi nešto radi, a meni se ne radi. Jer me ništa više ne vadi, a meni se ne vadi. Iz ovog kanala, gde nema signala, nekako se osadi. Mene ništa više ne vadi, jer devojko, devojčice, ja daću ti sve. Jednu ruku traži, a ja daću ti dve. Bum. Ne, četiri da, dva ne. Vrlo zanimljivo. Oni koji su se najviše zabavili, mislim, na članove žirije, oni su ti jedini dali ne, ali obrazložit će. Imaš četiri pozitivna glasa, dakle, ipak većina u tvoju korist. A nekako Jelena mi igrala, bila raspoložena, ti ćeš to videti kad budeš gledao ovaj snimak. Pa šta kaže Jelena? Od kletvi tvojih ukućana budeš mogao da pogledaš ovaj snimak. Nije bilo dobro. Nije bilo dobro. Nije bilo intonativno tačno, bilo je klimavo, nesigurno. U tim višim lagama totalna propast i katastrofa. Ja sam prosto šokirana da si dobio četiri, da. Ovde je interesantno, ovde će biti... Ovo će biti kao na Bliskom istoku, Boga mi mare, udri ili oladi. Kod tebe se čuje, nije uopšte sporno da li si talentovan ili nisi, da li imaš ovaj dobar glas ili ne. Ja imam utisak da tebi monitoring nešto nije odgovarao, tebi lično. Došao iz daleka pa. Ne, mislim da ti nisi navikao na taj monitoring jer si konstantno nizak. Znači sve vreme si potpuno isto si nizak, što upućuje na to da ti zapravo možeš mnogo bolje da pevaš, ali u ovim uslovima možda ti prosto nisi se snašao. Ali inače pevaš. Se baviš pevanjem, jel? Pa sad ne znam u kakvim uslovima, nadam se da je to na terenu bolje. Ali si bio onako, baš intonativno nisi bio siguran. Ajde, pre svega to. Šabane, samo ti razgovari. Ja sam čuo u njegovom glasu iskustvo. I vidim da je ovom borac. I samo istini za volju ne bi trebao, Bog zna šta, mnogo sad da se bakćemo kod toga, sem da, eto, što sam i rekao već, neka borba u glasu, neki nervi koji su ga terali
I čak i taj, te reči koje izgovarao je vrlo su tako nekako bile ba, nekako zadrte. Obrazloži ti to da što si dao da. Pa eto, ja sam zbog toga dao da, zato što me to malo povuklo. Zadrto je bilo borba u glasu pa i uopšte u izgovoru, u reči, teksta i svega nešto. Ana? Pa ja mislim da ti imaš jednu snagu i da si je večeras vrlo dobro iskoristio, ali je minus što si bio nizak. Tu je Mare u pravu, pogotovo u drugoj pesmi. Cela strofa je bila niska. Ali meni se dopala ta tvoja, što reče Šaban, borba. To mi se dopalo. Dobro. Marija? Pa to jeste bila borba. Prva pesma je bila kao da te siluje neko. Stvarno, bila je neprijatno. Ova druga, hajde, mogli je i da prođe, što ne znači da ti ne znaš. To zaista ne znači, ali prva je, bože, što napeta, bože, sačuvaj, kao da visiš na nečega, te neko davi, pa ti se boriš za goli život. Tako da, zato ne. Dobro, Bosanac. A ima tu i sa jedne i sa druge strane istine. Meni u prvoj pjesmi par tvojih izleta me prosto kupilo. Na jedan triler koji si pjevao, koji nije Medenica, onda može otpjevati, bio bi još bolja pjesma. Međutim, mene u drugoj pjesmi, a također i u strofi, vrlo si imao jednu želju za, uslovno rečeno, pobjedom i malo si se bavio i ritmom. Ti si prvi pjevač koji je u suštini vukao matricu, pa je ispalo da tebe matrica prati, a ti si lider. Koliko uspješno, dalo bi se diskutovati. Ali si bio našpanovan, hoćeš, ideš naprijed i zato sam ti dao da. Dobro. Hvala. Hvala. Šta? Fantastičan komentar, kolega. Hvala. Mi smo mi kolege, ja nisam pevač. Mi smo kolege, ako ste vi instrumentalista i jas. Da, ja sam. O, šta sviraš, Jelena? Flautu. No. Flautu. Jeste, ali ja sam producent. Čekaj, da li bi ikad u nekoj emisiji odsvirala nešto? Kako ne, da ne? Ne, mislim, bilo koje, nije bilo. Kako da ne? Zašto da ne? Zašto da ne? Ali ispod stola. Ne, flautu neko drugi svira ispod stola, a ja mogu pred kamerama da pokažem kako može ja mogu. Pošto su svi bili u šoku kako pevam narodnu muziku, pošto ja inače pevam kao pop, ja mogu na toj flauti i narodnu muziku da otviram. Može i tako. Naprimjer, nešto od Šabana Šalića, pošto svi to najviše vole, tako da mogu, evo na flauti. Pa nemoj to je džukačko, seljačko, šta ćete? Nemoj tako, molim te o Šabanu, Šabanove pesme najviše volim. Izvređate sad, Snežana. Ma jo, kakvi to, gde je to, bre, da pevaš? To je, strašno, kako ono, publika džibring dozvoljava ove uvrede džibring na račun kralja? Da svira, da svira. Snežana. Molim. Odluči. A šta treba mi da odlučimo? Ajde ti malo, direktore, radi nešto, zašto primaš platu? Ajde. Ja sam dosta pričao, izvoli. Pa ne znam. Što reče malo pre Jelena Karleuša, da uozbiljimo malo ovu situaciju. Najgore je kad čovjek ne zna da li je da, da li je ne. Onda da. Onda da, jel? Koliko smo potrošili glasova? Potrošili smo dva glasa, pa ajde, evo ti. Da! Da li zbog tvoje smelosti da im se tako obratiš ili si stvarno zaslužio, ne ulazimo u to, kako god piše veliko da, pa eto. Aj predstavi se, aj predstavi se, da znaju odakle si. Moje ime je Emelin Fetić, dolazim iz Zenice i Bosne i Hercegovine. Vidimo se na kraju emisije.